funkcionovao. Znaš ti šta je vežba leg pres? Legneš ja 790 kila. Bullshit. 4 bildera i 250 kila sam digao. I svi su pobegli iz teretane i nikad više nisu došli u teretane. I'll be back. Kaže, ti si na steroidima. Ja kažem, ne. Hoebre, vadili mi krv za opkladu, dobio sam 1500 maraka. Evo, brate, a, pipni ovo, evo. A pogled Bulja. Sprati, bre, gubik je mu. 160 kila sam uzo, ovako, kuglo, i op, i moraš da je tu nabaciš. Op, i da je ovde staviš. Na metar 75.